kako sam bezna. Dobro, samo uno momento. A čekaj, izvini, šta? Pa slikaj. Ako ćemo da se slikamo, daj nam slika normalno. Ako ćemo snimamo live, da snimamo live. Daj slika. Da jebavaš se. Pa vidite krive, neka gledamo vamo, on slika. Ti, ja slikam, ti gledaš tamo. Samo ti onda, ti se onda ljutiš Veljko, na mene. Veljko, samo drži pravo i slikaj. Ne, ti se onda ljutiš na mene. Ne, ona me konstatuje, ona je gospođa, ti gledaš u live. Prestanite, pa ja ti... Prestani, Veljko slika je lepo. Šalim se, evo vi ona pozdrav, lična je lutila. Pozdrav, hvala, veliki Veljko, pozdrav. Molim te, evo, želim da imam sliku. Veljko, nemam sliku odavno, nema ajde. Nema veze, evo, slikat ću vas, tamo vam poslao. Najmanji problem. No, ili imamo sliku? Hvala. Ajde. Što si bezobrazan. Buk. Bo, želim da izgledam lepo i ti me... Su dobre fotke? Dobre, znači, zapalit ću ga. Pita cela ruža što si besna. Nemoj da me pitaš što sam besna. Što je besna? Pa ne zna ni ona što je besna. Ja znam što sam besna. Ne zna. Ja jako dobro znam što sam ne besna. Ne zna. Ali posle ću ja napišem što sam besna. Evo, sad ću dve da ti pošlem sredi kako ću. Pa ti si stvarno... Besna. Jesam, besna sam. Zbog? E, pa ne mogu da kažem javno, završimo u novinama, tako da ne može. Reci mi posle, ali što si besna? Pa objasnim ti, kada ćeš u Kraljevo? Kad me budu zvali da peo. A što si mi pobegla? A da, jebote, snimamo live i dalje ne slikamo se. Veljko, da li imate nešto da nas pitate, ljudi? Priupitajte. Da. Rešavamo zadatke sve. Hoćeš vezu? Ne. Daj Bože. Ružo, pevaj nam. Ne mogu pevam, ljudi, nismo kod kuće. Gde se nalazite? Nalazite. Sjajno, prelepo. Fantastično. Iz Minhena. Pozdrav za Kraljevo. Kada ću u Zagreb? Kad me budu zvali da pevam, tad ću. Kad ćeš u Zagreb? Kad me budu zvali da pevam. Prelepo ste. Hvala. Thank you. Omiljeni parfem. Prada Kent. Omiljeni parfem. Veljko, kako ćeš zove parfem? Cartier. Cartier. Na francuskom se rune. Kako ti je? Ovo nije na francuskom, ovo je srpsko. Jel se Veljko uvalio ili... Ja, ne, Veljko je moj najbolji drugar. Ja, uvalio se Veljko, jeste, pa... Cale. Nije, Veljko je naš stari drugar, nemoj ništa da pitaš. Da, Cale, veruj, naš drug, to jest moj drug. Ljubav, moja, da nisam zagrila 3 sata. Varaš me. Evo ti ovo je kratije. Varaš me, Lidija, varaš. Daj mi da nosim. Za Bibi je super, hvala. Evo. Evo. Da li hoćeš vezu? Neću. Veljko je, vratiš se sutra. Ne mogu ljudi da pevam, nisam kod kuće. Alkohol goji. O ne, pijemo, šta vam? Peva Isu. Ko peva? Da li me vera sa tobom? Sad, draga, pitam te. Ako me vara sa tobom, neka me vara sa tobom. Veljko, uđi nam na live. Ej, ljudi neće da nas pitaju ništa, tako da mislim da je vreme da gasimo. Ja mislim, a Veljko neće da nas pitate, ništa nećemo ni ljubimo vas. Ćao. Veljko, mogu ti vratiti?